Predlog zakona o prevenciji i dijagnostici genetičkih bolesti, genetičkih uslovljenih anomalija i retkih bolesti, takozvani Zojin zakon, ujedinio je poslanike vlasti i opozicije koji su najavili podršku u danu za glasanje. Ja mislim da je ovo jedan veliki dan za sve naše građane, posebno za decu koja imaju probleme i kojima ovakav zakon može da pomogne. Zakon je pisan, nije možda adekvatna reč, emocijama, pisan je potrebom, velikom. Možda je ovo primer i za neka druga ministarstva, možda je ovo primer i za neke druge sazive parlamenta gde poslanik i ministar treba da rade u interesu građana, a ne da se prepucavaju. Nema veze što je on iz Srpske napredne stranke, što sam ja iz Demokratske stranke. U jednom trenutku to mi nismo rekli. Nama je interes građanin Srbije, bolestan pacijent. Ako imamo dobar predlog, podržimo taj predlog i to je rešenje za ovu našu Srbiju koja 30 godina živi u nekim rovovima, u nekim podelama, u nekim svađama. Treba uputiti sve čestitke i pohvale jednom narodnom poslaniku, profesoru Dušanu Milisavljeviću, koji je pokazao humanost i to ovako istrajno i dosledno se boreći i u ovoj Narodnoj skupštini da dođemo do tačke da se ovaj zakon usvoji. Ovaj zakon je proizašao iz velikog bola, pre svega roditelja male Zoje, ali je najbitnije da će kroz ovaj zakon Zoja živeti u životima dece koje će ovaj zakon spasiti. Drago mi je da smo konačno našli svi zajednički jezik, da danas o tome raspravljamo. Ovaj zakon ima tu jednu emotivnu crtu u sebi i verovatno iz tog razloga, odnosno najviše iz tog razloga smo i mi dali, da kažem, dosta amandmana u smislu da ga poboljšamo. Po prvi put imamo da je udružena struka, vlada Srbije, parlament i građani i da smo svi zajedno u najkraćem roku doveli do samog finala jedan zakon. Zojin zakon je pre svega dobar primer građanske inicijative za rad parlamenta, s jedne strane. S druge strane, Zojin zakon je pokazao da kad je ozbiljna zdravstvena problematika ili politika u skupštinskim klupama, da nema poslaničkih grupa koje se razlikuju,